Pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas nam pripremam brodet. Za to jelo nam treba. Od ribe sam izabrala škarpinu i oslić. To sam prethodno marinirala juče da bi ga danas spremala. Od povrća nam treba šargarepa, celer, crni luk, peršun, paradajz, pečurke, paprika. Treba će nam i malo krompira. Od začinskog bilja nam treba bosiljak, pešunov list, majčina dušica, treba nam beli luk, ulje, so, biber, jedna čaša belog vina i dodat ćemo još malo začina za riblju čorbu ili riblji paprikaš. Evo, prvo smo u našu šerpu sipali ulje. Ja sam ovaj put stavila obično ulje, znači dijamantovo ono omega. I ubacujemo petkan beli luk. Sad odmah ubacujemo i crni luk. Evo, sad nam se dinsta crni i bijeli luk, morao sam da pomerim kameru jer mi se maglio, zato što je bila iznad. A onda ćemo posle da ubacimo korenasto povrće i nastavimo sa dinsta. Evo, povrće se lepo dinsta, znači pisanje recept ispod svakog jela imate, tako da ćete moći da iz njega vidite šta je sve stavljeno, ako sam ja nešto propustila. Sad kad nam je omekšalo ovo korenasto povrće, dodajemo pečurke, pa ćemo posle dodati paradajz i krastavice. I malo začiniti. Evo, ovdje sam prokuvala vode malo i stavila jednu kašiku vegete i dvije kašike začina za riblju čorbu. I s tim sad nalivam naše povrće, naš brodet. Sad u ovo povrće ubacujemo krompir. Još malo ću da ga začinim i nastavim sa kuvanjem. Evo, krompir nam je kuvao jedno 10 minuta. Sad ću da ubacim paradajz i krastavac. Paradajz i papriku, izvinjavam se. Sad još samo malo da prokuva i onda ubacujemo ribu mariniranu i sipat ćemo malo belog vina, negdje oko 2 dl, tako da nam riba ostane onako ucijela, da se ne raspadne prilikom kuvanja. Evo, sad ubacujemo ribu. Pa ćemo također i ovo što je ispustila riba svoje, ovu marinadu koju sam stavila. I dolivam jednu čašu belog vina, tako da riba nam se skuva, a da se ne raspadne. I nastavljamo kuvanje. Evo, brodo se kuva na laganoj vatri. Dobro je, jednom neko rekao, samo kad bi osjetili ovaj divni miris kuvane ribe sa svim ovim začinima na fantaziji. Evo, brodet je gotov, servirali smo ga, naravno uz čašu belog vina. Može još i par kriških limuna,
I to je to. Prijatno, vidimo se.